Milan Milošević je u mom studiju, pošto je se odmetnuo neke druge vode pa se vratio. Da. Šta ti je bilo? Pa znaš kako, dugo vremena sam radio na Instagramu, bavio sam se reklamama, šalim se. Pa tu sam, evo, tu sam gde treba da budem, Lesi se vraća kući. A što je Lesi otišao? Sve što dobro, ajde, okej, nešto što... Pa basili mi dobru kosku. Jel da? Da. I? Slab sam na lovu i onda tako poletim, ali onda se brzo pokajem. Ali ja uzmem lovu. Kako je još? To je okej. Da, šalim se, jako mi drago, Ognjen, što sam kod tebe. Ti znaš koliko ja volim i tebe i koliko ja slušam tvoje savete i sve. Vidjet ćemo, mislim da je ovo najbolji potez koji mogu da mi se desi u karijeri. I siguran sam da isto su toliko gledalci jedva čekali da me večeras vide. Dobro, to znači da su ti pregovori o tvom povratku u toku? Ja sam se vratio. Definitivno? Da. To je to. Znači, vratio sam se na Pink. E, sad, da li ću raditi na prijavnici, u zgradi, da li ću raditi... Ima nekog posla, naći će Željko, rekao je. Biće posla za mene. Pa ćeš se možda vratiti u Elitu? Evo, ovako ću ti reći. Koliko treba emisija? Pa, ne znam, večeras. Zavisno od rejtinga. Normalno. Ako grmimo sad, reći ću za pola sata i da se još malo nakupe, jer neću da pričam u prazno. Jel da? Da. Ok, ajde. Večeras ću da otkrijem šta ću da radim i čime ću da se bavim. Ali na Pinku. Okej, dobro, evo, znači razlog više da ostanete uz nas.